korona, korona. Rado, je li istina bre da ti radiš na COVID vakcinaciji? Pa istina je, kad nisam ovde, tamo sam. Kako je tamo bre? Ili ima tamo nekih nus pojava od vakcinacije? Bre? Ali iskreno da mi kažeš. Ma ima, ima. Bio jedan pre neki dan sa devojkom došao na vakcinaciju, a usput su mu došle tašta i žena. Pa znaš kakvih nus pojava? Katastrofalne nus pojave. Čuo sam pre neki dan na poslu neki Milorad iz sela. Ubedio žene u selu da se antitela prenose polnim putem. I hvali se da je vakcinisao već više od pola sela. Ili muške? Ja verujem samo u Pfizerovu vakcinu. Uf, a što baš u Pfizer? Oni su izmislili Viagru. Ako su uspjeli da dignu mrtvaca, što ne bi izlečili bolest? Do sad je nauka dokazala da vakcina pomaže samo onima koji je prodaju. Sotire, vidio sam te pre neki dan sa taštom kod doktora. To nešto ozbiljno ili... Boga mi, bojim se onog najgoreg. Nije ništa. To si vratio ono prase što si nosio doktoru pre neki dan. Da nije doktor vegetarijanac? Nije, ja mu dao prase i koverat. On koverat uzo, vratio mi prase, a u kovertu potvrdu da je prase pelcovano. A šta si ti tražio kod doktora? Ba, išao sam na lekarski za posao, pa malo se nisam posvađao s doktorom. On će meni da kaže da je moja jetra izgorela. Pa valjda ja znam, bre, ništa vrelo nisam pio. Ja mu kažem, doktore, imam problem. Tresu mi se strašno ruke. On me pita, jer mnogo pijete? Pa kako da pijem kad mi se tresu ruke, sve prospem? Ono ti kaže čovjek, treba da naučiš reč ne kad je u pitanju alkohol. To je bar lako, jeviga. Aj, pitaj me, hoćeš jednu rakiju? Hoćeš jednu rakiju? Zašto da ne? Kako kažu naši, alkohol ti ne daje odgovore, ali ti pomaže da zaboraviš pitanje. Evo me, ljudi, jedva sam se izborio. Malo da ostanemo bez klope. Što je tolika gužva jebo? Srećom ima jedna moja tamo radi. Pa nešto preko veze. Za klopu nije važno, bre, važno da ne ostanemo žedni. Pa dobro. To da ne bude sušna nova godina. E, da. Evo ga ovaj opet, sad ćete da vidite jedan eksperiment. Pa jo, koji je najlepši grad po tebi? Zaječar. A koji bi grad voleo da posetiš? Apatin. A koji ti je znak u horoskopu najbolji? Lav. A koja je najlepša životinja po tebi? Jelen. Evo vidite, Zaječar, Apatin, Lav, Jelen. A može li sljedeći odgovor da bude da nije povezan s pivom? Kako da ne može? Može. Pa evo, šta bi poželeo ljudima za sljedeću godinu? Za sljedeću godinu? Da im ječam rodi kako treba. Je li pa evo, veruješ ti u Deda Mraza? Pa nekad sam verovao u detinjstvu. U detinjstvu. Pa dobro, kad se po tebi završilo to tvoje detinjstvo? Detinjstvo prestaje kad majka prestane da krije slatkiše od tebe. Da. A otac počne da krije rakiju od tebe. A sa Deda Mrazom sam inače u svađi. Molim te, a od kad to? Od kad sam mu poslao posljednje pismo. Pišem ti, Deda Mraze, ovaj put na šmirgl papiru. Jer pretpostavljam šta si uradio sa mojim prethodnim pismom. Šta si u posljednjem pismu tražio da ti donese cisternu piva? Tražio sam mu da budem portir u pivari, a dobijem posao kao čuvar u banci. Em nema šta da se popije, em mora da maltretiram ljude. Kako vre da ih maltretiraš? Pa moram da ih teram da nose maske. Kaže mi jedan, ulazi u banku i kaže, imam fobiju od tih maski. Zadnji put kad sam ušao u banku s maskom, bio sam 4 godine u zatvoru zbog toga. Pa dobro. Čekaj, je li pala prva plata? Jeste. I? I stigla je 29. decembra. Bravo, mogli bi nešto popijemo. Sad sam miran, do sljedeće godine imam pala. Pa, kako ide ona pesma? Veju, veju, pahulje, mas postaklu šara,
stiže nova godina, a ja nemam para. Rado, bre, gledam te celo večer, ništa nisi jela. Ne mogu, Raco, na dijeti sam. Uf. I na dijeti, pa od kada, bre? Već 3 sata ništa nisam okusila. Opa, i vidi se, primeti se. Stvarno, šefe? Pa da, vidite se u očima, gladne oči. Šta da radim, šefe? Sve sam probala i ne mogu da smršam. Pa ne moraš ti baš sve da probaš. Nešto preskoči. Jeli, Raco, šta ti, bre, mrziš najviše kod ovih svojih drugara? Mene strašno nerviraju. Tebe? Pa, imam puno stvari koje kod njih ne mogu da svarim, ali najviše me nervira to što loše podnose alkohol. Sinu su me nosili kući, 2 puta su me ispustili do kuće. Ja sam primetio neke čudne stvari. Nikako mi to ne ide u glavu. Od moje kuće do kafane nema više od 5 minuta. Nema. A od kafane do moje kuće ima sat i više. Ozbiljno? Jes, majko, zona sumraka. Stara poslovica kaže, ako vam se ujutro ne sviđa kako izgledate, onda uveče manje radite ono što vam se sviđa. Ma, bitno je samo da potreviš kuću. Evo, ja sinoć malo popio, dođem, legnem pored žene, ona kaže, Raco, opet si pijan. Ja kažem, nisam, bre, ženo, majke mi, trezan sam. Kaže, pijan si, pijan, komšija, ti živiš, bre, preko puta.